Sada pričamo o poslovanjima javnih komunalnih preduzeća. Ja mislim da su to izuzetno važne tačke, s obzirom da poslovanjem javnih komunalnih preduzeća stvarno možemo da vidimo, to jest jasno da vidimo kako neko ima viziju kako ovaj grad treba da se razvija. Iščitavanjem izveštaja i rebalansima javnih komunalnih preduzeća, ono što sam ja videla i što je vrlo jasno jeste da imamo jednu, ja bih rekla, nemarnost i nespremnost da se uhvatimo u koštac sa tri velike krize koje pogađaju ovaj grad. A to su stambena kriza, jer smo svedoci toga da zbog velikog povećanja kirija sve više ljudi, sve više mladih ljudi, sve više osoba mojih godina, što viđam svaki dan i što čujem svaki dan, ostaju na ulici, jer prosto sa 80.000 dinara ne mogu da isplate kiriju, a vrlo malo ljudi danas zarađuje toliki novac. Sa druge strane, i danas živimo u jednom od najzagađenijih gradova u Evropi i svetu. Preko poslovanja ovih preduzeća ja ne vidim ni jedan način kako ćemo se mi sa tom krizom boriti. I treća bitna stvar jeste da kada se radi o energetskoj krizi, osim što u materijalima smo danas videli da je napokon imenovan novi vršilac dužnosti, pošto je prethodni direktor Beogradskih elektrana postao ministar, ne vidimo nikakav drugi pokušaj da se sa tom energetskom krizom suočimo. I kada pogledamo Beogradske elektrane, meni je prosto neverovatno da u njihovom poslovanju uočavamo niz nepravilnosti o kojima ja mislim pričam od kada se ova skupština konstituisala. Do sada nismo čuli ni jedan odgovor kako će se to ispraviti. Ja mislim da je ono što je za mene bilo još više uznemiravajuće jeste da danas građani u ovom gradu, koje mi ne možemo da prevarimo nekim podacima, dovoljno je da pogledaju svoj novčanik i vrlo im je jasno da nemaju novca da izguraju mesec zbog velikih kirija i zbog velikih cena. Na sve to su Beogradske elektrane odlučile da zapravo povećaju cenu grejanja u visini od 5%. I da bismo uporedili njihovo poslovanje, prosto ja mislim da je bitno da od nekog dolazi ta još veći nameti za građane, još veća povećanja na sve ono što se dešava i na sve ono što ne vidimo da niko ovde ima da ponudi odgovor, jeste da znamo da u prethodnih 5 godina se zapravo cena grejanja našim sugrađanima i nama u Beogradu obračunava na jedan nezakonit način. Kada to kažem, to je prosto tako zato što ni ove godine mi do 1.9. nismo dobili izveštaj kako su Beogradske elektrane izračunale cenu grejanja za ovu sezonu. Kada to znači da u prethodne 5 godine, s obzirom da mi nemamo po zakonu, po metodologiji o obračunavanju cena, kako je ta cena grejanja izračunata, da je prosečno domaćinstvo u Beogradu koje živi u 60 metara kvadratnih godišnje oštećeno za više od 400 evra. Sa druge strane imate Beogradske elektrane koje 85% svoje dobiti prebacuju u budžet grada, dok imamo više kredita koje iste te elektrane dižu da bi bile finansijski likvidne. Ono što ne vidimo takođe u izveštaju i u poslovanju jeste ono što je jedan od prvih preduslova, jer je jako bitno da ova komunalna preduzeća zajednički rade kako bismo zapravo radili na tome da se zagađenje vazduha smanji. Ne vidimo plan kako se ide ka tome da se zapravo grejanje građanima naplaćuje po potrošnji. Danas je jako malo domaćinstva u Beogradu zapravo svoje grejanje naplaćuje po potrošnji, a pored toga već sam rekla da i oni koji plaćaju, da im se ta cena nezakonito obračunava. Ono što mene isto interesuje jeste da svi znamo za jedno od najvećih i najštetnijih javno-privatnih partnerstva koje je ovaj grad potpisao, a radi se o Vinči. Namera je da od sledeće godine spalionica iz Vinče proizvodi toplotnu energiju koju će Beo čista energija prodavati beogradskim elektranama, koju će plaćati građani Srbije, s obzirom
da se desila kriza i da je ta cena veća. Mene zanima po kojoj ceni će se kupovati energija iz Vinče, po kojoj ceni će grad tu energiju kupovati od Beočiste energije. Da li to znači da nas već na početku sledeće godine očekuju još veća poskupljenja kada govorimo o grejanju i da li će grad uraditi to da, s obzirom da definicija javno-privatnog partnerstva kaže da ste vi kao grad, kao gradska vlast dužni da štitite građane tako što štitite njihove interese i to je ono što se naziva javno u tom partnerstvu. Da li će grad ekstra profit koji će zaraditi Beočista energija zbog cene trenutne energenata, da li će to grad zapravo zahtevati revidiranje ugovora i smanjivanje onda cene na osnovu koje će se ta energija otkupiti. Ono što ja mislim da je takođe bitno jeste da ni ovo poslovanje, kao što ni malo pre nismo uspeli da čujemo od budžeta, prosto ne odgovaraju na velike probleme građana. Dok smo postigli neke korake u onome što je pokret Ne dajemo Beograd podrazumevao kada se radi o besplatnim vrtićima, i ja tu stvarno mogu da pohvalim da se usvojio neki predlog o kome mi pričamo da ima 10 godina novca da se to desi, ali ne vidimo kako će se ovaj grad boriti sa tim da se veliki broj ljudi iz ovog grada danas iseljuje, pogotovo mladih ljudi, a mladi ljudi su, jel te, naša budućnost. Ukoliko mi našu budućnost želimo da isteramo iz ove grada time što im nećemo priuštiti dom, time što im nećemo priuštiti gde da žive, time što im nećemo priuštiti cenu kirije, ako se nećemo brinuti za porodice na taj način da im ne oporezujemo jedini dom, ako nećemo sa druge strane uvećati lokalne takse za kladionice i kockarnicu kako bismo uložili u jeftiniji javni prevoz, ukoliko nećemo imati besplatnu menstrualnu higijenu za sve žene, prosto ja ne vidim da imamo tu viziju grada, a to je ona vizija koju ćemo mi uvek podržati. Hvala.